I 10 ljudi, danas ćemo igrati Minecraft Master Builders. Trebamo da pravimo kosilicu za travu. Ako čujete mog brata, on ima samo 2 godine, zato se on malo dere, nervozan je, ali nema veze. Evo sad trebamo da pravimo kosilicu za travu. Pa valjda ćemo da stignemo, treba će nam, pravit ćemo od gline, ovo, crna glina da nam treba, i to je to, pravit ćemo samo od crne i crvene. Čak i ovako ćemo. Nećemo neku veliku, zato što nemamo vremena. Igrat ću ja i Team Build Battle, ali sada je samo Build Battle, nije Team. Naravno ne moramo ovo da popunjavam, ali popunit ću. Evo nek bude visoka. Ovako će da bude, ne, bolje samo 2 neka bude. Neka bude samo 2. Valjda ćemo da stignemo da napravimo kosilicu, hoćemo. Hoćemo, stići ćemo i stavit ću krug, oni crveni. Evo ga još 2 minuta. Odigrat ćemo samo jednu partiju Master Builder, zato što je to, tek smo počeli da igramo, pa ćemo posle kad budemo još igrati više partija. Mislim, ako se vama bude svidjelo, vi napišite u komentarima da li da igram još. Ako ne, neću, ako hoćete igrat ćemo. Ovo je ono, znate ono, crveno, onaj motor. Crni, i sada ćemo da napravimo ovako. Mislim, može i ovako da bude. Ovako ćemo da napravimo. Pa ćemo da spojimo ovdje. To je to. Sad ćemo da uzmemo particles. Gdje je particles? Uzet ćemo TNT. Ćemo da stavimo ovdje ovako da puca. Ali dobro, sad ćemo da probamo. Evo ga, ovdje ćemo da posadimo još malo. Da bude kao da nije prošla ova kosilica. I ovako ćemo da stavimo. Ne, mislim, dobro je i ovako. Ako stignemo da stavimo i ovo. I ovdje. Eto je to. Sad ćemo da vidimo. I ovo je... Ovo nije kosilica, ovo je automobil koji se drži. Ćemo da stavimo pup. Ali dobro. Evo ga moje, valjda ću da budem u prvih 5. Šta je ovo? Ovo nije ni znao šta će da se napravi. Ćemo super pup. Inače igram na Hypixelu i evo ga moj skin. Vidite? Da vidimo šta je ovo. Ovo je okej. Šta je ovo? Automobila. Epo, ovo je pup. Jeste, malo je glupo, ali nema veze. Glupo je. Sad ćemo da vidimo šta je ovo. Ovo će da bude okej.
Dobro je. Sviđa mi se, malo mi se ovo ne sviđa što nije travu posadi i to. Ovo će da bude pup. Glupo je. Svi prave neke automobile. Umesto kosilice za travu, ali dobro. Šta je ovo? Super, pup. Mogu da se bućkamo u lavi. Evo, ovo je good. Ovo je good. Dobro je ovaj lik to uradio. Jeste, opet ima točkove, ali nema veze. Šta je ovo drveto? Pup. Vidimo šta je ovo. Ovo je okej. Ovo je dobro. Da, ali ne treba da ima 4 točka. Evo je pup. Šta je ovo? Ovo je dobro, ajde, okej. I evo ga 8. sad. Ovaj je pobedio. Kako mi je laga. Ali nema veze. To bi bilo to za epizodu. Vidimo se u sledećoj.